Već zvoni alarm, znači vreme da ustajem. Da vidim koji je dan danas. Zaboravila sam, danas je noć veštica. To je lepa vest. A vreme je za strašne šale. Počinjem sa pripremom prvog pranka. Za njega su mi potrebni balon, bela tkanina i crni flomaster. Pogledajte, to je pravi duh. Nisam očekivala da će izgledati tako varljivo. Okačit ću ga u njenoj sobi. Odlično, ona još spava. To je moja šansa, ne smem da izgubim ni minut. Ostavit ću duh ovdje ispred njena klica. To nije sve. Imam još i ove rukavice. Uspelo je, super. Ostalo je samo da sipam kuglice na pod. Mogu zamisliti šta će biti kad stanu na njih. I posljednja stvar, ligovac. Kako se dobro razvlači. Žao mi je da ga dajem, ali to je potrebno za moj prank. Pa sad moram da idem. Na kraju ću zalepiti vrata plakatom sa zidom od opeke. Šta je to? Mamice, napao me je duh. Čekajte, izgleda da nije pravi. A šta se desilo sa mojim rukama? A, polako, mi je bez panike. Izgleda da su to samo rukavice. Idem da pronađem Susie. Ona stvarno nije normalna. A, u čemu je moje lice? Prokletstvo. Kakav užasan početak dana. Pazi se, Susie. Zid? Odakle je ovdje zid? Ovo je neko ludilo. Ćao, Mia. Srećna noć, veštica. Osvetit ću ti se. Sad ću ja napraviti prank za tebe. Veruj mi, bit će mnogo strašniji od tvog. Treba će mi drveni sto sa rupom u sredini i crna tkanina. A sad ću staviti veliku kantu kokica direktno na rupu u centru. Dno od kante također treba skloniti. Odlično. Sipam kokice da se ništa ne bi videlo. Pola posla je urađeno. Kako vam se sviđa moj novi izgled? Baš strašno, jel da? Da bih stvorila jezivu atmosferu, uključit ću horror film i isključiti svetlo. A sada tišina. Samo posmatrajte, a ja ću se sakriti ispod stola. Horror film, odlično. Taman sam htjela da gledam nešto. Tu su i kokice, super. Što nije u redu? Učinilo mi se. Iznenađenje. Neko me ujeo za prst. Šta je to do đavola? Da li je u kutiji čudovište? Pogodila si. Moram da bežim. Žao mi je, Mia, ali sad se sigurno neću zaustaviti. Imam još puno prankova na raspolaganju. Za sljedeći će mi trebati veštačka ruka. Izgleda baš kao prava. A sad ću uzeti bušilicu i okačit ću nešto na zid. Vreme je da ukrasim kuću za žurku, ali ne ide mi dobro. Vidim da ti treba pomoć. Pogledaj šta imam. Pusti mene da uradim to. Hvala, Susie. Jao, kije mi se. O ne, probušila sam sebi ruku. U pomoć. Susie, šta da radimo? O ne. Mamice, kakva velika rupa. Nije mi dobro. Poverovala je, znala sam da ću uspeti. Je li to Susina ruka? Ona nije prava. Opet me je prevarila. Pa, vreme je da uzvratim. Mislim da će ćelava glava biti odlična za sljedeći prank. Izgleda super. Moram da stavim još i silikonski mozak gore. Izgleda dobro, ali nešto nedostaje. Naprimjer, krv. Uzet ću crvenu boju i umočit ću zavoj u nju. A zatim ću ga omotati oko glave. Ovako. Tog bih se i ja uplašila. Izgleda zaista jezivo. Stavit ću periku da Susie ne bi ništa posumnjala prevremena. Mislim da mi baš lepo stoji. Posljednja stvar i to je to. Ovo ću staviti na leđa. Susie neće moći da odoli. Ćao, Mia, hajde zajedno da gledamo horror film. Mislim da je videla. Odavno nisam vukla nekog za kikice. Što je to? Iščupala sam svu njenu kosu. Iznenađenje, Susie. To je baš smešno. Srećna noć, veštica.
smicalica ili poslastica. Imamo prve goste. Zdravo, izvoli, ovo je za tebe. Hej, trebao si uzeti nekoliko bombona, ne sve odjednom. U redu, sad ću ga naučiti pameti. Napravit ću posebne čokoladne jaja. Moram uzeti prava jaja, svako od njih probušiti drvenim štapićem, okupati u čokoladi i umotati u pakovanje. Super je spalo. Smicalica ili poslastica. Opet ti. Izvoli, donela sam još slatkiša. Da vidimo da li će ti se dopasti. Blago meni, uzeo sam sve što je bilo. Super. Obožavam Kinder jaje. Fuj, šta je ovo? Sirovo jaje. Odvratno. Tek sam počela i ne planiram da stajem. Moram da napravim novi prank. Za njega će mi trebati bundeva, glavni simbol noći veštica. Napravila sam odličnu lampu Jacka. Još samo da stavim svećicu u nju. Tako je. Mislim da je najbolje staviti to ispod Suzinog kreveta. Dobro je što je nema. Moram da požurim dok nije došla. Super, lampa Jacka je tu. Ali to još nije sve. Treba će mi Suzine patike i crvena boja. Namazat ću John da bih ostavila krvave tragove na tepihu. Ovo je moj omiljeni prank. Super, odlične otiske. Svaka mi čast, sad odlazim. Jao, danas je bio veoma naporan dan, umorila sam se. Što je to? Liči na krv. Mamice, bojim se. Neko je ušao u moju sobu. Tako je, odlazi odmah. Tako si impresivna, Suzy. Jao, kako odmah nisam shvatila da je to tvoj prank. Prestani da se smiješ, Mija, eto ti. Nisi pogodila. Samo sam se šalila, ona me gađa jastucima. Moram da se osvetim i već znam kako. Uzet ću taj beli peškir. Raširit ću ga na podu. I na njemu ću staviti krvave otiske svojih dlanova. Primetila sam da to plaši Suzy više od svega. Biće zapanjena. Odlično mi ide. Napravit ću još nekoliko otisaka. Sad mogu okačiti peškir na svoje mesto. Tako je, uopšte ne izgleda sumnjivo. Ali jednog peškira nije dovoljno. A šta ako da dam crvenu boju pravo u tuš? To će sigurno mnogo uplašiti Suzy. Sve je uspelo i što je najvažnije, nisam ostavila nikakve tragove. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. I još jedna genijalna ideja. Napisat ću na ogledalu poruku sa punom. Ovo će biti završetak predstave. Posmatram te. Svaka mi čast i ja sam genije. Jao, jedva čekam da dođe. Samo nemojte me odati pre vremena. Konačno mogu da se istuširam. To mi uvek pomaže da se opustim. Kakva prijatna voda. Ali, zašto je crvena? Da li je to krv? To je 100% mi je napravila. Sad ću se obrisati i naći je. O ne, na peškiru su nečiji dlanovi. Što je ovo? Neko me prati. A, kakav užas. Moram da idem. Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to. To nije jestivo. Grešite. Moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo je još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. Imala sam još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Jao, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. A, pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. Ha, to su prave
igračke, super! Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje! Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips! To su divne vesti, ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam, mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? Još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko, smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to, završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipsova. Danny, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Puh, dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si, čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipsova. Ne završavaju se. To sigurno ima stotinu, blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcno. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10. Pa, nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurno sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Oh, kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim vafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Sjetit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja. Ogo, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Da, nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu iseći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti? Ovo su najbolje čokoladice na svetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Danny. Svako ko pokušava da mi ukrade hranu, treba da se plaši. Danny, dođi sebi. Moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, u pravu, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste videli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdivine da se popnem na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Danny, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora. Morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Jao, Danny ima samo jedno, to je smješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično.
Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim. Pa, hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta ti radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. E, sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti sto. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gde ideš? Stani, stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? A, moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Jao, kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Okay. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo cveće je za vas. Baš lepo. Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Moći ću kokicu i manšmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako odlično. Probat ću kolač. Yummy. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne. Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Jau, početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolade će učiniti ih još okusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Hej, zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? E, neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi u stima. To želi mi sreću, Mija. O ne, nešto nije u redu. Promašaj. Ja isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode.
Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode ustima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno, ali uspeću. Vidjet ćeš. Mija, pocrvenela si. Zato što gorim. Osjećam vatru u stima. U pomoć. Jao, šta da radim? U šoku sam. Mogla si mi samo dati čašu vode. O, mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Pa pojedi što pre i smrad će ne stati. To je najgora stvar koju sam ikad videla. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše sama. Baš si dobra. No! Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam. Yummy. Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje. Ispalo je super. Kako lepo. Ipak ću probati. Ne, i još jednom ne. Već sam ti rekla. Sjetit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo poklopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne dire moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliću ga čokoladom i probaću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladne lepine će biti kao deset. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unapred. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. E, baš sam lepo ručala. Vreme je za nešto slatko. Hajde, već završavaj. Sačekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostale je samo lepinica. Kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendvića. Izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Zvate mi čast. Gotovo. Drago mi što si završila. Sad mogu probati svoju tortu, ali kako da je uzmem? Znam, moram je seći. Tako će biti zgodnije da je umačem u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati.
dođe ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravo slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel' tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasku u fontanu. Vidit ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kapi je sasvim dovoljno. Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je se zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Paru mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć! Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina? Mada to više nije važno. Bitno je da mi je postalo lakše.